Marko, ne znam šta da kažem, ne znam nikako da komentarišem ovo. Mislim da ovo nije bila igra koju ti želiš i mislim da se nešto događa sa tvojim igračima, da li su pocenio, da li nisu ušli spremni psihološki, ne znam kako, ali bilo je veoma slabo. Naravno, znači, sigurno ima mnogo toga da se kaže i mnogo toga da se zamjeri, znači, na celokupnu igru. Sigurno nemamo nikakav alibi, sigurno smo teški u trening i sve, ali to je takav pripremni period, treba drugačije se igra. I suviše mnogo poena, da kažem, i suviše mnogo lakih poena, 89 poena, od toga 45 u prvom poluvremenu, podjednako, znači, mi odbranu slabo igramo, znači, na granici da je ne igramo, znači, to je prvi problem. 83 poena sigurno je moglo više u napadu, da se bolje čitamo, da kažem, u blokadama, da budu kvalitetnije blokade, to je sigurno. Imamo mnogo prostora za napredak, međutim imamo malo vremena, znači moramo da se trgnemo vrlo brzo. U subotu dolazi Aleksinac da imamo još jednu proveru i posle toga OKK Beograd, prvo kolo je ovde. Šta da radimo, niko neće prvo kola da nas pita da li smo došli kompletni ili ne, ta se igra 26. je prvo kolo i ta treba budemo najbolji. Ne treba pametovati, treba vidjeti šta mi je bilo dobro raditi ovih dana. Imam utisak da su oni možda malo i umorni, da su treninzi bili teški ili ne znam šta. Niste imali kondiciju onog trenera, Milan Stavil nije dolazio, sve je palo na tebe. Znači, da kažem da sigurno su momci umorni, ali to je takva nedelja priprema da moraju biti umorni, da kažem. Znači, mi smo trebali da napravimo bolju reakciju u odnosu na prošlu utakmicu sa Kruševcem gdje smo bolje izgledali. Međutim, izgleda nam je Pendić dosta falio, koji je dosta prve dve utakmice koje je odigrao kvalitetno i dobro, znači to nam je jedan od stubova. Sigurno da treba da razmislimo ispod koša da nešto ima, to je sigurno, znači ima dosta stvari za analizu. Mesto nam je u sali, što više sati provedenih u sali bit će dobro, to je sigurno. Dok sakupili smo se, još nijedan zajednički trening, vjerovatno kad budemo imali dosta zajedničkih treninga, izgleda će to bolje. Znamo da smo svake godine i ranije kretali sa utakmicama i sa svima, da je prvo kolo bilo kasnije, ali da kažem, nije nikakav alibi. Mi smo danas trebali da odigramo maksimalno onako kako bolje, kako smo počeli, mi posle tih prvih 5 minuta nismo imali prepoznatljivu igru, stali smo i tu smo se ugasili, da kažem. Vremena ima i nema, da kažem, da trebamo kvalitetnije da igramo, trebamo, to je sigurno. Ono što je sigurno bitno, drugačiji pristup će biti u prvenstvenim utakmicama, ali danas su vas košarkaši iz Leskovca u svemu nadigrali. U energiji, u borbenosti, u pristupu igri, rekao bih u nekim elementima igre, pre svega u odbrani. Tako je, kao što ste rekli, znači prvo bih hteo da im čestitam na fer i korektnoj igri, fenomenalna ekipa Leskovca, dobro selektirana, želim da ostvare sve svoje ciljeve, znači bit će sve to sigurno dobro kako su zamislili. Oni su, da kažem, u boljem stanju pripreme, to se vidi, to je sigurno, to ništa ne mora da znači do prvog kola, da kažem, nije reper ova utakmica, samo da se zvuku pouke, da kažem, ovo nije prvo kolo, ljudi, još se tražimo, dosta novih igrača, 4 igrača u timu od 12, to je trećina igrača, treba da se uigra sve to, sigurno, Đonić se vratio, da kažem, i to je 5 igrača. Znači, Pendić nije bio. Pendić nije bio, mnogo je za uigravanje, malo vremena, mislim da plaćamo danak ovo što se nismo sakupili svi 17. i svi 17. da krenemo. Marko, glavu gore, poruka i košarkašima, ipak je drugačije u prvenstvu. Tako, moramo gore da idemo. Samo napred. Hvala.